Šta ako vam kažem da je najveća mentalna greška koju većina muškaraca pravi, pokušaj da kontrolišu sve. Šta ako vam kažem da je upravo ta potraga za apsolutnom kontrolom nad spoljnim svetom, siguran put ka anksioznosti, frustraciji i slabosti? Zvuči paradoksalno, zar ne? Nas uče da moramo da upravljamo svakim ishodom, da utičemo na svako mišljenje, da predvidimo svaki problem. Ali to je zamka. Zamka koja vas čini reaktivnim, a ne moćnim. U ovom videu nećemo govoriti o desetinama navika ili komplikovanim filozofskim raspravama. Dekodirat ćemo jednu jedinu rečenicu, jednu ideju toliko moćnu da njena dosledna primena može da eliminiše 90% vašeg dnevnog stresa. Ovo nije tajna rezervisana za drevne filozofe. Ovo je operativni sistem za elitnog muškarca u 21. veku. Princip koji razlikuje amatere u životu od majstora sopstvene sudbine. Pre nego što počnemo, želim da vidim ko je zaista spreman. Napišite u komentarima jednu reč, kontrola, da vidim koliko nas je spremno da nauči šta ta reč zaista znači. Živimo u dobu preopterećenosti informacijama. Vaš je bojno polje. Svakog minuta stotine stimulusa se bore za vašu pažnju. Notifikacije, vesti, mišljenja drugih ljudi, očekivanja društva, porodice, partnjora, osjećaj da stalno zaustažete, da morate da postignete više, da budete bolji, brži, jači. Ovaj konstantni pritisak stvara unutrašnju buku. Tihi, ali uporni glas anksioznosti koji vam govori da niste dovoljni jer ne kontrolišete sve ishode. Pokušavate da žonglirate sa 10 loptica istovremeno, a onda se useckate kao neuspeh kada jedna padne. Ovo je emocionalna polazna tačka za većinu muškaraca danas. Osjećač iscrpljenosti ne zato što niste sposobni, već zato što trošite svoju najvredniju imovinu, svoju mentalnu energiju na bitke koje ne možete dobiti. Stoicizam nam ne nudi bjegstvo od ovog svijeta. On nam nudi štit i mač. Nudi nam preciznost. Uči nas gdje da usmjerimo svoju snagu, a gdje da budemo potpuno ravnodušni. Pre nego što otkrižemo tu ključnu rečenicu, moramo da razumemo zašto je naš trenutni pristup potpuno pogrešan. Ključna rečenica, srž stoičke filozofije primenjene na modern život, glasi: neke stvari su u našoj moći, a neke nisu. Znam šta mislite. Zvuči previše jednostavno, možda čak i banalno, ali u ovoj jednostavnosti krije se najdublja istina o mentalnoj snazi. Većina ljudi čuje ovu rečenicu i klimne glavom, ali je nikada zaista ne internalizuje. Они je znaju, ali je ne razumeju. Razlika između znanja i razumijevanja je razlika između nemoći i dominacije. Ova rečenica nije pasivna izjava, to je aktivan filter. To je diagnostički alat koji morate koristiti na svakoj misli, svakoj emociji i svakom problemu koji se pojavi pred vama. Pre nego što reagužete, pre nego što osetite bes, frustraciju ili strah, morate postaviti to jedno pitanje. Da li je ovo nešto što je u mojoj moći? Vaš odgovor na to pitanje određuje sve. Apsolutno sve. Hajde da prvo definišemo šta je zaista u vašoj moći. Lista je iznenađujuće kratka, ali neverovatno moćna. U vašoj apsolutnoj 100% kontroli su samo 3 stvari. Prvo, vaša mišljenja i sudovi, način na koji tumačite događaje. Da li je otkaz tragedija ili prilika? Da li je uvreda napad na vašu ličnost ili samo buka koju proizvodi druga osoba? Vi birate značenje. Drugo, vaše težnje i želje. Ono prema čemu usmeravate svoju volju. Možete odlučiti da težite ka vrlini, ka disciplini, ka znanđu. Niko vas ne može naterati da želite nešto što nećete. Treće, vaši postupci. Ono što odlučite da uradite ili ne uradite u svakom trenutku. Vaše odluke, vaše reči, vaša dela. To je to.
ваша перцепция, ваша воля и ваше акcije. То е ваше кралевство. Унутар тих граница ви сте апсолутни суверен. Сваки грам ваше енергije, svaki atom vašeg fokusa treba da bude uložen u upravljanje ovim kraljevstvom. Sve ostalo je spoljni svet. Sada dolazimo do težeg dela, onoga što nije u vašoj moći. Ova lista je praktično beskonačna. U nju spadaju mišljenja drugih ljudi o vama, njihovi postupci, njihove emocije. Не можете контролисати дали će vas neko voljeti, poštovati ili mrzeti. Можете утицати на то своїм поступцima, ali konačna odluka je njihova. U ovu kategoriju spada i vaše tijelo. Можете ga trenirati i hraniti zdravo, ali ne možete mu narediti da nikada ne oboli ili ustari. Vaša reputacija. Она je rezultat mišljenja drugih, dakle, van vaše kontrole. Исход ваших напора. Можете написать и наибольшую книгу на свету, али не можете контролисати дали ще постати бестселер. Можете бити наибольший кандидат за посао, али не можете контролисати коначну одлуку менеджера. Прошлост е ван ваше контроле, будучност е ван ваше контроле. Време, економия, политика, sve je to spoljna teritorija. Problem nastaje kada pokušate da uspostavite kontrolu na toj teritoriji, tada postajete slabi. Замислите стрелца, šta je u njegovoj moći, da odabere najbolji luk i strelu, da vežba hiljadama sati, da ojača svoje telo, da nauči da kontroliše disandže, da se savršeno fokusira na metu, da zategne tetivu tačno kako treba, da pusti strelu u pravom trenutku. Sve je to unutar njegovog kraljevstva, ali u trenutku kada strela napusti luk, она ulazi u spoljni svet, nalet vetra, nevidljiva prepreka, iznenadna kiša. Sve to može uticati na njen let. To više nije u njegovoj moći. Prosečan čovek ili amater, kako bi ga stoici nazvali, vezuje svoj unutrašnji mir za to da li će strela pogoditi centar. Ako pogodi, srećan je. Ako promaši, frustriran je i besan. Njegovo emocionalno stanje je talac spoljnih okolnosti. Majstor, stoik, vezuje svoj mir za kvalitet svog procesa. Da li samo uradio sve što je bilo u mojoj moći na najbolji mogući način? Ako je odgovor da, onda je miran, bez obzira na ishod. On je svoj posao obavio. Ovo je ključna razlika u mentalnom sklopu. Umetnost stoičke ravnodušnosti nije isto što i apatija. Ovo je jedna od najvećih zabluda. Apatija znači da vas ništa ne zanima. Ravnodušnost u stoičkom smislu jeste strateška odluka da ne vezujete svoje emocije za stvari koje ne možete kontrolisati. To je čin vrhunske inteligencije i discipline. Vi i dalje imate ciljeve, želite da uspete u poslu, da imate dobar odnos, da budete zdravi. Stoici to nazivaju poželjnim stvarima. Ali vi ne vezujete svoju sreću ili unutrašnji mir za ostvarenje tih ciljeva. Umesto toga vezujete ih za svoj trud, za svoje vrlinje, za svoj karakter u potrazi za tim ciljevima. Ovo stvara neuništivo samopouzdanje. Vaše samopoštovanje više ne zavisi od spoljne validacije, od lajkova, od unapređenja, od tuđeg odobravanja. Ono dolazi iznutra, iz znanja da ste uradili sve što ste mogli na najbolji način na koji ste znali. To je tvrđava koju niko ne može usvožiti. Kako ovo izgleda u praksi? Recimo da ste na sastanku i neko kritikuje vašu ideju. Stara reakcija, srce počinje brže da lupa, usecate se napadnuto, spremate se za odbranu ili kontranapad. U glavi vam je, kako se usuđuje, on ne razume, moram da dokažem da greši. Vaš mir je uništen. Stoički pristup. U trenutku kritike aktivirate filter. Da li je njegovo mišljenje u mojoj kontroli? Odgovor je ne. Šta je u mojoj kontroli? Moja reakcija. Mogućnost da se slušam.
способност да раздвижим валидну критику od ега, може odluka да отговорим мирно и рационално. Фокусирате се само на то. Odjednom емоционални набой не стаже. Више не сте жертва ситуация, веч нjen господар. Ви контролишете едину ствар, коju zaista можете, себе. Možda nećete ubediti tu osobu, ali ćete sačuvati svoj mir i dostojanstvo, što je neuporedivo vrednija pobeda. Još jedan primer, saobraćajna gužva. Za većinu ljudi ovo je izvor ogromne frustracije, psovanđe, trubljenje, nervoza. Zašto? Zato što pokušavaju da mentalno kontrolišu nešto što je potpuno van njihove moći, protok saobraćaja. Stoik u istoj situaciji primenđuje filter. Da li je gužva u mojoj kontroli? Ne. Šta jeste? Moj izbor kako ću provesti ovo vreme. Mogu da slušam audio knjigu, mogu da slušam podcast, mogu da vežbam duboko disandže, mogu da razmišljam u svojim planovima, mogu da prihvatim situaciju i budem miran. Situacija je ista, spoljni događaj se nije promenio, ali unutrašnje iskustvo je potpuno drugačije. Jedan čovek je u paklu koji je sam stvorio, drugi je u svojoj pokretnoj tvrdjavi mira. Ovo je moć te jedne rečenice. Ona transformiše zatvor okolnosti u priliku za vežbanđe vrline. Vaš princip se naziva dihotomija kontrole. Dihotomija znači podela na dva dela. To je osnova svega. Vaš ceo univerzum se deli na te dve kategorije. Stvari unutar vaše volje i stvari izvan nđe. 99,9% ljudske patnje dolazi iz mešanja ove dve kategorije. Patimo kada pokušavamo da kontrolišemo ono što ne možemo i kada zanemarujemo ono što možemo. Patimo kada nam je bitnije šta neko misli o nama, van kontrole, nego kakav smo čovek zaista, unutar kontrole. Patimo kada smo opsednuti rezultatom, van kontrole, umesto da se posvetimo procesu, unutar kontrole. Vaš zadatak, kao nekoga ko teži snazi i mudrosti, jeste da postanete ekspert u razdvajanju, da u svakom trenutku sa hirurškom preciznošću znate na kojoj teritoriji se nalazite, da li ste u svom kraljevstvu ili na tuđem posedu. Ako ste na tuđem, nemate jurisdikciju. Povucite se, vrtite se u svoju tvrđavu. Postoji i treća, suptilnija kategorija, koju neki stoici nazivaju trihotomija kontrole. To su stvari nad kojima imamo delimičan uticaj. Na primer, pobeda u teniskom meču. Ne možete je u potpunosti kontrolisati jer zavisi i od protivnika, sudije, sreće. Ali imate značajan uticaj kroz svoj trening, strategiju i trud. Kako se stoik nosi sa ovim? On internalizuje cilj. Njegov cilj nije pobediti u meču, jer je to delimično van njegove kontrole. Njegov cilj je igrati najbolje što mogu. Taj cilj je 100% u njegovoj kontroli. Ako igra najbolje što može i izgubi, on je ipak ostvario svoj cilj. Nema razloga za frustraciju. Ovo je mentalna igra na najvišem nivou. Pretvarate svaki spoljni cilj u unutrašnji. Umesto želim da dobižem unapređenje, cilj postaže želim da budem radnik koji zaslužuje unapređenje. Suptilna promena u rečima, ali revolucionarna promena u psihologiji. Vaš mentalni model ima dubok uticaj na vaše odnose sa drugim ljudima. Koliko energije trošite pokušavajući da promenite svog partnjora, prijatelja, člana porodice, kad bi se samo on, ona ponašao drugačije, bio bih srećan na. Ovo je recept za patnju. Ponašanje druge osobe je potpuno van vaše kontrole. Šta je u vašoj kontroli? Vaše granice, vaša komunikacija, vaša odluka da li ćete prihvatiti to ponašanje ili se udalžiti. Kada prestanete da pokušavate da kontrolišete druge i fokusirate se na kontrolu sebe, dešava se magiža. Odnosi postažu jasniji. Više niste u ulozi žrtve kođa zavisi od tuđih postupaka.
vi ste актьор који бира своje reakcije i svoje okruženje. Ovo ne znači da postajete sebični. Naprotiv, to je najveći dar koji možete dati drugima, stabilnu, mirnu i racionalnu osobu koja ne prebacuje odgovornost za svoje emocije na njih. Primjena ovog principa zahteva konstantnu vežbu. To nije nešto što naučite jednom i gotovi ste. To je mentalni mišić. Svaki put kada osetite nalet negativne emocije, besa, ljubomore, anksioznosti, to je signal. To je vaš alarm. Umesto da se prepustite emociji, zastanite na sekund. Postavite pitanje, zbog čega se ovako osećam? Da li je to nešto što mogu da kontrolišem? Ako vas je neko iznervirao, zapravo vas nije iznervirao on, već vaš sud o njegovom postupku. Njegov postupak je van vaše kontrole. Vaš sud je u vašoj. Možete li da promenite taj sud? Možete li da ga vidite kao nebitnog? Kao nešto što ne zaslužuje da naruši vaš unutrašnji mir? Svaki put kada ovo uradite, mišić postaže jači. Vaša mentalna tvrđava dobiže još jedan sloj kamena. U početku je teško, ali vremenom postaje automatski. Postaje vaš podrazumevani način razmišljanja. Razmislite o strahu od budućnosti. To je jedan od najvećih izvora stresa. Šta ako izgubim posao? Šta ako se razbolim? Šta ako me ostavi? Sva ova pitanja se bave stvarima koje nisu u vašoj potpunoj kontroli. Stoik ne ignoriše budućnost. On je razlikuje. Postoji vežba koja se zove premeditatio malorum ili premeditacija o zlu. Zamislite najgori mogući scenariju. Šta ako se to zaista desi? Onda se pitajte šta bi u toj situaciji bilo u mojoj kontroli. Čak i u najgorem scenariju i dalje kontrolišete svoje reakcije, svoju hrabrost, svoj integritet, svoju sposobnost da se prilagodite. Kada shvatite da vaša unutrašnja snaga ne zavisi od spoljnih okolnosti, strah gubi svoju moć. Vi se fokusirate na ono što možete da uradite sada, na pripremu. Možete štediti novac, možete vežbati, možete biti dobar partnjor. Fokusirajte se na proces pripreme u vašoj kontroli, a ne na brigu o ishodu van vaše kontrole. Isto važi i za žaljenje zbog prošlosti. Trebalo je da uradim ovo, da sam samo rekao ono. Prošlost je ultimativna stvar van naše kontrole. Ne možete je promeniti ni za milimetar. Svaka sekunda provedena u žaljenju je bačena energija. Stoički pristup je da se prošlost koristi kao izvor učenja, a ne kao izvor patnje. Postavite pitanje, šta iz ovog iskustva mogu da naučim što će poboljšati moje postupke sada? Prošlost postaje učitelj, a ne djelat. Analizirajte je bez emocija, izvucite lekciju i onda je pustite. Vaš fokus mora biti na jedinom vremenskom periodu nad kojim imate kontrolu na sadašnjem trenutku. Ovde se donose odluke, ovde se deluje, ovde živite. Kontrolišite sadašnjost i budućnost će se pobrinuti za sebe. Ova filozofija stvara ono što psiholozi danas nazivaju interni lokus kontrole. Ljudi sa eksternim lokusom kontrole veruju da su njihovi životi određeni sudbinom, sredstvom, drugim ljudima. Oni su žrtve. Nisam dobio posao zbog veze. Pao sam ispit jer je profesor bio nepravedan. Uvek je neko drugi kriv. Ljudi sa internim lokusom kontrole veruju da su oni kreatori svog života kroz svoje odluke i reakcije. Nisam dobio posao, moram da poboljšam svoje veštine. Pao sam ispit, moram više da učim. Oni preuzimaju odgovornost. Dihotomija kontrole je najbrži put za izgradnju internog lokusa kontrole. Ona vas primorava da se fokusirate isključivo na svoj doprinos, na svoj deo jednačine, a to je temelj svakog uspeha i mentalne zrelosti. Jedan od najvećih izazova modernog doba je potreba za validacijom. Kačimo slike, statuse, čekamo lajkove,
Коментаре. Наша вредност постае vezana za mišljenje anonimne gomile. Ovo je vrhunski primer vezivanja sreće za nešto što je potpuno van naše kontrole. Svaki лайк je mali udarac dopamina. Svaki negativan komentar je udarac za его. Vi ste na emocionalnom roller-coasteru kođim upravljaju stranci. Stoik koristi dihotomiju kontrole kao protivotrof. Da li je broj lajkova u mojoj kontroli? Ne. Da li je sadržaj mog karaktera u mojoj kontroli? Da. Da li je tuđe mišljenje o meni u mojoj kontroli? Ne. Da li je moje mišljenje o sebi u mojoj kontroli? Da. Polako, ali sigurno vi se odvikavate od potrebe za spojnim odobrenjem. Pronalazite mir u sopstvenoj proceni svojih postupaka. Vaša vrednost postaže stabilna i nepromenljiva. Razmislite o konceptu pobede. Većina ljudi definiše pobedu kao postizanje spoljnog cilja, ali ako je taj cilj van vaše potpune kontrole, onda vaša pobeda zavisi od sreće. Stoik redefiniše pobedu. Pobeda nije postizanje cilja. Pobeda je ulaganje maksimalnog, vrlinskog napora u proces. Ako ste to uradili, vi ste već pobedili, pre nego što je rezultat uopšte poznat. Ovo vas oslobađa straha od neuspeha. Kako možete doživeti neuspeha koji je vaš jedini cilj da date sve od sebe, nešto što je uvek u vašoj moći? Spoljni neuspeh, gubitak meča, odbijanje za posao, postaje samo povratna informacija. Podatak koji možete iskoristiti da poboljšate svoj proces za sljedeći put. Više nije emocionalno razorenje. To je lekcija. Vi postajete neustrašivi jer ste igru namestili tako da ne možete izgubiti. Primjena ovog pravila uklanža ogromnu količinu mentalnog nereda. Zamislite svoj kao kompjuter sa ograničenom RAM memorijom. Svaka briga o stvarima van vaše kontrole je nepotreban program koji radi u pozadini i troši resurse. Briga o tome šta neko misli o vama. Frustracija zbog politike. Bez zbog ponašanja drugih vozača. Anksioznost zbog budućih događaja. Sve to guši vaš sistem. Kada dosledno primenđujete filter da li je ovo u mojoj moći, vi sistematski gasite te programe. Ovo nije moj problem, ovo nije pod mojom jurisdikcijom. Odjednom oslobađa se ogromna količina mentalne energije koju sada možete preusmeriti na ono što je važno, na vaše ciljeve, na vaše učenje, na vaše odnose, na poboljšanje sebe. Postajete efikasniji, fokusiraniji i mirniji. Vaš princip vas također čini skromnijim i pravednijim. Kada shvatite koliko malo toga zapravo kontrolišete, postajete manje arogantni. Shvatate da vaš uspeh nije samo vaša zasluga, već i rezultat mnogih spoljnih faktora na koje ste imali sreće da naiđete. Isto tako, postažete saosjećažniži prema tuđim neuspesima. Umesto da osuđujete, razumete da su i oni podložni okolnostima van njihove kontrole. Fokusirate se na njihov karakter i trud, a ne samo na njihove rezultate. Prestažete da gledate na svet kroz crno-belu prizmu uspeha i neuspeha i počinjete da ga vidite kroz prizmu truda, vrline i karaktera. Ovo je put ka mudrosti. Možda najvažnije, dihotomija kontrole vam daje istinsku slobodu. Sloboda nije mogućnost da radite šta god hoćete. To je iluzija. Ako vaša sreća zavisi od toga da dobižete određeni auto, vi niste slobodni, vi ste rob tog auta. Ako vaš mir zavisi od toga da vas svi vole, vi niste slobodni, vi ste rob njihovog mišljenja. Prava sloboda je unutrašnje stanje. To je sposobnost da budete mirni i zadovoljni bez obzira na spoljne okolnosti. To je sloboda od turbulentnih emocija. Sloboda od straha, anksioznosti i besa. Ova sloboda se postiže samo na jedan način, tako što želite samo ono što je u vašoj moći, da budete dobra, disciplinovana, hrabra osoba i prihvatate sve ostalo onako kako dolazi.
Та да вас нища с поля не може повредити. Ви сте усвою и твърдяви. Ви сте слободни. На кражу суочи му се са истином. Човек, коджи не разуме у ваш принцип живи устанджу тихо го чая. Негово разположение е као лист на ветру, ношен сваком променом околности. Добил е похвалу, сречание. Некога е попреко погледал, упропащен му е дан, заглавил е Усал Брачхаджу, бесън е. Негов живот е серия реакция на сполине стимулусе. Он е марионета. Sa druge strane, човек koji je internalizovao dihotомiju kontrole je gospodar svog unutrašnjeg sveta. Spoljni događaji se i dalje dešavaju. I dalje ima problema, izazova i nedača. Ali oni više nemaju moć da naruše njegov unutrašnji mir. On nije reaktivan, on je proaktivan. On ne reaguje na događaje, on odgovara na njih. Izazovi za njega nisu pretnje, već prilike da vežba svoje vrline, strpljenje, hrabrost, mudrost. On igra potpuno drugačiju igru sa drugačijim pravilima, igru u kojoj uvek pobeđuje. Dakle, došli smo do kraja, ali ovo nije kraj, ovo je početak. Ta rečenica, neke stvari su u našoj moći, a neke nisu, nije samo fraza koju treba zapamtiti. To je hirurški alat koji treba koristiti svakog dana, svakog sata. To je filter kroz koji morate propustiti svaku misao i svaku emociju. To je kompas koji vas uvek usmerava nazad ka jedinoj stvari koju zaista posjedujete i kontrolišete, ka vašem karakteru, vašim odlukama i vašim postupcima. To je izvor prave moći. Moći koja ne dolazi iz kontrole sveta, već iz kontrole sebe. Kada ovo zaista shvatite, 90% stresa, anksioznosti i frustracije jednostavno nestane. Ne zato što problemi nestanu, već zato što prestanete da hranite one kođi nisu vaši. Prestanete da vodite bitke na tuđoj teritoriji. Više niste rob okolnosti. Vi ste arhitekta svog unutrašnjeg sveta. Hvala vam što ste investirali svoje vreme i pažnju. Ako ste u ovom videu pronašli vrednost, pretplatite se na kanal i pritisnite zvonce, jer ovo je samo početak našeg puta ka mentalnoj suverenosti. A sada, za kraj, želim da odgovorite na jedno pitanje u komentarima, ali budite potpuno iskreni prema sebi. Koja je jedna stvar van vaše kontrole koju ćete od danas prestati da hranite svojom energijom?